Dobro jutro ljudi, evo jedan video za sve fanove salaškog ili da kažemo onog seoskog života. Dakle, redovna rubrika, jednomesečno, mesečni izveštaj, šta radimo, šta se uradilo i kuda idemo što se tiče salaša. Pa da krenemo redom, predivan je dan, jutro u stvari, bit će divan dan, malo onako kao hladnjikavo. Rosa neka je udarila, vidim po travi mraza, nema, malo nešto. Dolazi proleće, ljudi, to je posao. Volim proleće. Idemo da vidimo gdje se nalazimo i što radimo. Prvo moram da kažem da su se desile, to jest desit će se neke promjene u prioritetima što se tiče ovog mog salaša. I da krenemo redom. Prvo bager mi nije došao, čovjek jednostavno, eto, neću da ga nazivam nekim pogrdnim imenima. Ali znate šta, ni ne treba da dođe, ja sam odustao od nekih stvari. Tako da ćemo na ovom mjestu mi da pripremimo koliko možemo i kako možemo i da dozvolimo da priroda vremenom učini svoje što se tiče ovih panjeva. Moram da kažem i to, znači da sam malo, mi smo u stvari kao porodica, malo promijenili prioritete. Znači desile su se neke stvari u našem životu. Dakle, novac ćemo da uložimo u neke druge stvari. Nećemo više toliko ulagati ovdje, dakle da se potrošimo, sklonit ćemo novac i uložit ćemo ga u neke druge stvari. Tako da na ovom mjestu ćemo koliko budemo mogli doći da pripremimo jedan komad zemlje, ove panjeve, ima ih dosta koji su truli, to ćemo iseći, zatrpati i malo opkopati i tako, a onda ćemo ono što ne može možda ostaviti i tako. Znači za 5 godina će ovo biti divan komad zemlje, bez tragova da tu ikad bilo nešto onako. Možda već i ove godine to bude ličilo na nešto, tako da posadit ćemo bašticu onako za nas i mislim da ćemo već da krenemo ovaj vikend nešto da radimo po tom pitanju. Dakle, promijenili smo prioritete, novac više ne trošimo tako da ga hoćemo malo da uložimo u neke druge stvari. Idemo dalje ljudi, guske i prave čuda ovdje, jako sam oduševljen. Idemo do gusaka, u stvari idemo vamo do ovog ribnjaka. Ribnjak će da sačeka neka bolja vremena. Ljudi, moram da kažem i to da ne mogu da se borim sa svim na dva fronta. Reći ću nešto više o tome. Dakle, ribnjak će da sačeka neka bolja vremena i služit će kao ispaša za razne životinje, no travica raste. Tako da ne mogu s ovim da se borim sada ove godine iz razloga što su mi stvarno iskrsle neke druge prilike. Imam jako puno posla, taj posao zaista donosi novac moje porodici i novac je potreban, znači da jednostavno možemo da funkcionišemo, djeca se školuju, potrebno je neke druge stvari ulagati. Definitivno ovo ima svoju priču i težinu, ali mi ćemo smanjiti prioritete u kom smislu, pa u smislu da proizvodimo ovdje hranu za nas. Tako da neke stvari moraju da odu, neke druge moraju da dođu. Idemo dalje. Napravit ćemo poljski WC ovdje uskoro, uskoro moramo da napravimo, zato što to tako treba, dolaze mi tu i nekada neki radnici i nešto i onda prosto planiramo, provodimo ovdje više vremena, tako da s te strane je to potreba. I ovo ćemo malo još da sredimo, nismo imali vremena i ide to nama polako. Ove moje koke šibaju ovako svako jutro ljudi, znači očistili su salaš, ja nisam znao da tako kokoške mogu da izoru zemlju i da počiste gomilu tako tih, bukvalno kao onaj svetvospremač kad prođe, pa neverovatne su. Prebacit ću ih uskoro tamo, samo da malo vrijeme dozvoli od posla, to će morati biti neki vikend, tako da sredit ćemo. I znate šta, ne kupujemo jaja više, idem da vam pokažem nešto. Znači ovako to izgleda.
ja dođem i pronađem ovo, znači super. Ovo, tako da dobro je, dobro je. Ova jaja više ne kupujemo. Tako da ekstra. Eno, tamo su mi i guske, idem još nešto da vam pokažem. Pronašao sam inače dva gnezda od gusaka. Nisam skontao da one to ovako rade. Znači one uvek uzmu i pokriju. I onda evo vidite. Ovdje ima dva jajeta. Ili ovaj, da, dva jajeta. To je jedno gnezdo od gusaka. Idemo sad da imamo drugo. E, a ovdje imamo drugo gnezdo i ovdje ima, oho, tri jajeta. Tri jajeta, da vidimo. Ima, dobro, ovo sam vidio. Da, sad je ležala, malo su toplo, ja ću ovo da vratim ovako. Odlučio sam da ovaj ostavim gnezda, da ostavim ta jaja, da više ne diram. I verovatno će one da uzmu da ovaj snesu dovoljno jaja, pa će da izvedu pačiće. Tako da imam dve guske, dva gusana, to je dovoljno. I one će da izvedu pačiće, to ćemo da ostavimo i neću sad više uzimati jaja, došlo je toplije vreme. I sad će one to, navodno, februar, mart, april, one nose jaja i onda iznesu te guščiće i tako. Ništa, ostavljamo to njima, neka ovaj priroda radi svoje. Idemo unutra malo oko ovčica. Ja. Kakvi ste? Dobro, bit će guščića. Bit će guščića. Oni su meni zakon, oni su meni smešni. Ovčice su nahranjene i morao sam prvo da im dam da jedu da bi ćutale ono, znači uvek su gladne. A i nemaju baš razloga za to, ali dobro. Moj izveštaj kaže ovako. Tri uginuća što se tiče jaganjaca do sada i tu moram da posvetim malo više vremena. Jaganci su sada tu negde, oni uvek ovako, eno ga tamo onaj gleda. Eno ga i tamo jedan. Oni uvek tako se zavuku dok one jedu i onda posisaju i obave to što imaju da obave. Imam jednu ovcu koja je ovde, nju sam odvojio, ona samo što se nije ojagnjila. I tako da malo sad vodim više računa o tome, evo ih trčkaraju. Moram da kažem nekoliko reči, znači što se tiče jagnjenja, ljudi, to je jedan težak i naporan posao. I jako je to, pa ne samo svaki posao je težak kad ne znaš, jel? Pa tako da i ja mnogo toga nisam znao. I onda se čovjek i nasekira i naradi i pokuša svašta i na kraju doživi neke neuspehe, razočarenja i tako. Moram da kažem da je moj utisak da što se tiče uopšte posla sa ovcama, ima period kada je ladovina, ono, znači kao ono, ja sedim kod kukuruza, ovce pasu travu i ja uživam, jel, čitam knjigu. Međutim, ljudi, kada dođe do jagnjenja, to je jedan jako naporan i stresan posao i onda čovjek pokušava svašta da spasi, da učini nešto što se učiniti može i na kraju doživi razočarenja. Jednostavno imam ta tri uginuća što se tiče jaganjaca, učinili smo sve. Ja sam zvao ljude, googlali, cucla i jednostavno vi dođete ujutro i ne vredi, jagnje ugine, ovca ga odbaci. Ne samo jedna, više ovaca sam imao gdje su odbacili jaganjce i sad uvek živnuli su ovi što su ostali, znači nije problem, oni jedu, sve ok, ali i sad imam jednu ovcu koja moram da je držim da bi jagnje sisalo, prosto zašto je to tako, ljudi, ja ne znam, držao sam u boksovima, stvarno smo vodili računa, na smene smo dolazili kad ja nisam mogao, Ivana i tako, jednostavno ljudi dođu do uginuća. Ne možete učiniti ništa, bar moj utisak je da to je valjda tako prirodna selekcija. I znate što da vam kažem, pričao sam sa ljudima, nisam ja jedini. Kažu mi ljudi koji drže ovce da je ovo tako loša godina, svi nešto imaju dosta nekih problema. Pričao sam sa veterinarom, on isto to kaže, sve smo uradili po propisu, jednostavno to je to. Reći ću i sljedeću stvar.
a to je da najverovatnije ću da ovo raspatim, ali ne skroz. Ostavit ću, velika je obaveza, za moje potrebe, dakle za potrebe moje porodice, mi ćemo najverovatnije ostaviti tri ovce i ovna i jaganjaca, tih par, izabrat ću najbolje ovce. Nešto ćemo skloniti za nas, nešto ćemo prodati. Ljudi, velik teret, ja ipak kupujem ovo sve dok ne rešim neka druga pitanja. U nekom momentu kada budem maksimalno mogao da se posvetim ovcama, onda ću kupiti i jedno veće stado, do tada ću skupljati pare. Pa znate šta, utisak mi je da ipak čovjek treba više da se obrazuje, više da se edukuje. Treba ići malo po sajmovima, pogledati kako to profesionalci rade, dodatno unaprediti ove moje štale koje su solidno napravljene, ali dodatno to ipak treba unaprediti. Treba se više informisati, obići profesionalce, to sam već rekao, znači trebalo bi da učinim nešto više po tom pitanju. I onda uzeti i baviti se ovim. U međuvremenu, ljudi, sezona mi je krenula, jako puno posla, stalno me ljudi zovu, čak i evo ja tu okačim neki video kako radim, pa se ljudi informišu, žele da pitaju koliko to košta, šta im treba i tako. Znači, ne mogu da ostavim taj posao, moram da se više sada posvetim tome, a ovo ću sigurno u narednom periodu smanjiti. Što se tiče ovaca, možda uzem dve koze zbog mleka, baštu ćemo raditi i malo ćemo stati na loptu, što se kaže, i skupiti snage. Ljudi, malo me ovo, umorio sam se, znači imao sam par neprespavanih noći i posao krenuo, prosto nije lako. Idemo, ljudi, dalje, proleće kreće, samim tim i lepo vreme, to je najlepše doba godine. Znate šta, želim iskreno da vam kažem, malo i da odem na neku planinu da se prošetam. Tako da, eto, idemo dalje, idem kući, to jest idem na posao. Ovdje sam obavio šta sam trebao. Ja vas puno pozdravljam i zahvaljujem se na podršci. Mi ćemo nastaviti da ulažemo u ovaj salaš i da to sredimo u jednom momentu. Ipak, znate šta, za 7-8 mjeseci koliko smo ovdje, urađeno je dosta posla i tako, sad treba malo. Ipak je ovo, znate, Balkan, ja nisam digao nikakav kredit. Sve ovo što smo uradili, uradili smo s onim što smo imali. Znate šta, kad bi mi možda neko dao kredit 50.000 evra, pa onda bi napravili svašta ovdje. A do tada, ja volim da živim slobodno i da se pokrijem onoliko koliko mogu i onda, znate šta, mirnije se spava. Puno vas pozdravljam. I vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!